da u subotu 13. oktobra izlazi nova pesma Propušten poziv, spot je nevjerovatan, penjale smo se i igrale na autobus. Da ti za mene pišeš nešto? Molim, kako ti nije sramota da lažeš? Pa sad pijem samo mešan, tequila i viski. Mislim, spoštujem njene odluke i sve, ali ovo dađe li nisam vidio. Anca, šta radiš? Šta izvodiš? Pa ne mogu s Marijom na život. Zdravo ljudi, moram brzo da vam glasa šta se dešava jer će Anđela se vrati. Naša kamera već stoji ovako jednu pola sata i svetlo je uključeno ovako već pola sata. I ja sedim tu, točkam telefon, Anđela upravo izašla, ne znam gde je otišla, vratno do toaleta, ali je sedla ovdje i sedimo tako već jednu pola sata dok smišljamo video šta ćemo da snimamo, tako da ću da ostavim kameru upaljenu. I znate, ona je mene jednom nešto kao prankovala, u smislu skrivena kamera, ispitivala me neke gluposti, da ja priznajem neke stvari u video, a ja nisam znala da ona me ne snima, tako da ću ja sad sa njom, iskreno nemam pojma šta ću pričati, ali pošto stvarno ne znamo šta da snimamo, ja sam bila, jer sam u smislu kao, sad ću ja nešto zanimljivo da snimam šta će vam da svidi, tako ću samo da okrenem ovo od kamere da se ne vidi i gledam. Krenimo. Sad ću ja da sedem ovdje pa ću ona da vidi. Jean-Pierre. Jeste malo dedasto ime od prije 200 godina, ali tako mu dali jer su pravi Francuzi. Kad si ti podijela mi kažeš tako nešto? Pa upoznala sam ga sad, prije neki dan. Gdje? Već smo se poljubili. Kad smo bili u diskoteci, on je bio tu, nisi ga vidio. Ti mene zezaš, ja tebi sve pričam. Kad sam išla u vjeti, kad sam se ono zadržala u stvari, to sam išla se vidio s njim. A mi je bilo bez veze, ti kažem. Ali nema veze, šta? Šta? Me zezaš? Pa šta to kažeš? Čekaj, tebi je glupo da mi kažeš tako nešto, ja tebi sve pričam. Pa ja nisam htjela da ti kažem, nemam povjerenje. Ne znam, sad što sam ti rekao. Šta hoćeš da ti kažem? Svaki put kad ti kažem, ja hoću sad odmah da ispričaš nekom 100%. Sad ćeš da uzmeš i da staviš video na YouTube i da ispričaš svima. Kao i uvek. Molim.
kad sam ja to radila za bilo kog tog dečka. Ja nikad nisam imala dečka. Ha ha. Šalim se. Pre ti za mene kažeš nešto. Molim, kako ti nije sramota da lažiš? Sja, kako se, kako, dakle? A pa on živi tu negde blizu, ali dolazi zbog mene i sutra ćemo da se vidimo i ću da kažem kao što ću da spavam kod Penelope, pošto sam pitala, rekao da može, ali ću da spavam kao kod njega. Možda da kažeš. Mislim, to nikad nisam slagala, a sad sam odlučila. Nema veze što ga ne znam toliko dugo, mislim, ja sam prije uvek sam voljela da nekog baš dobro poznajem i tako to. A šta, šta radiš? Šta izvodiš? Pa ne mogu, smorio me život. Verujem. Smorilo me sve živo. Odlučila sam da nađem dečka i onda posle da menjam malo. S njim ću, na primjer, budem oko nedelju dan da vidim da mi odgovore. A onda ću, a htela bih da probam i da budem u vezi s nekim crncem i sa Azijatom, da imam malo kosač, to volim. Šta ti? Pa šta se šutiraš, ispituješ me, ja od prvi put u životu krenem da ti pričam i ti već... Samo nisam očekivala, tako ne. Pa, ne, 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 šta pitaš ako nisi, ako nisi očekivala, šta pitaš? Još kažeš kako ti ništa ne pričam, ja odlučila sada da ti pričam i ti se šokiravaš. Šokiraš. Pa normalno se šokiram kad mi nikad ništa ne kažeš. Kad mi ništa nikad ne pričaš i sad mi jedan sad tako facu susuneš. Pa kako? Kako da mi vodu, molim te. Vidi, dobro. I već je moja voda, ne može. A za ovaj sam pila juči. Sada pila, nisi pilnula? Obavezno, sad si popila moju pilaču. Vidi, sve sam... Uj! Pa nađ! Jo. Izvini, kad ideš da spavaš kod njega? Pa sad, kad sam beše pitala, sad je neki dan. Izvini, ja mogu ja prvo da vidim tu osobu? Ja, ona mi mnogo je ruža. Šta radiš onda? Pa ne mora da bude lep. Aha, da ima dobro dušu. Da, dušu i... Pa nakon 5 dana spavaš kod njega. Pa šta? Ti mene zezaš? Mislim, ne znam ga baš dobro, možda neki kriminalac ili neki siređija. Ali to je smiješno kao jada. Pa da baš nima veze, jedan je život, jednom se živi. Treba da, odlučila sam da uživam u životu. Aj, molim te sedi. Što? Što se desilo s Anđelom od prije 5 dana? Koja je meni kritikovala zbog mojih odluka. Što? Šta me briga? Odlučila sam da živim slobodno. Mislim, okej, okay, ja se ne bi bunila nikako onako, to mi je čudno o tebi. Si mi pijena malo? A? Šta ti je? Rešila sam da krenem još više da pijem. Nikad se u životu nisam napila, moram i to da probam i to je za čoveka. I tako. Od sad pijem samo mešan, tekilu i viski. Mislim, viski ne volim, tekilu onako, a... Rešila sam. A šta misliš o tome kao svako jutro jedan šot? Pa pročitala sam da je zdravo, da, dobro, da se pročisti organizam. A? Pa idi tako i na času, izvrti. A je to me više smorilo. Kažu da nije obavezno. Mislila sam da idem, da smišljam vide, da idem u shopping. Šta ti je? Šta je tebi, Anđela? Meni nije ništa, ja sam potpuno normalna kao i uvek. Šta, tebi se ne sviđa moje mišljenje? A, da, inače ovo je bio prank, trebao da bude, ali ne kapiram. Šta smiješ? Pa ja sam prvo te trenala, ali znači ja sam provalila kameru, si normalna, misliš da možeš aha, da kekuje... da, sad to zato što znaš da sam te snimala, stavit će ovo na YouTube, će da vidi. Znači, majke mi, čim sam ušla u sobu, ja sam provalila zato što kad sam ušla, videla sam da je upaljena kamera. Od pozadi. Ljudi, onda ne možeš da prankuješ prankaša. Kako se kaže, ne možeš da prankuješ ono ko najbolje prankuje na svetu. Ne možeš. Provalila sam ti istog trena. Nikad. Mislim, spoštujem njene odluke i sve, ali ovo danđe da nisam dobila.
šoku sam, majke. Nađa je u šoku zato što sam lupala gluposti najgore kako ja uopšte nisam i kako i neke stvari koje nikad u životu ne bih izgovorila, uradila. Šta si ti to pokušala? Skrivenu kameru? Skrivena kamera bez pitanja. Imala spremna neka pitanja. Pa nisi ni ti prošli put, samo smo ovako pričali. Ali ja sam imala inspiraciju. Ja ne imam. Zato si ti tu da preokreneš moj prank u prankovanje mene zapravo. Ja sam sigurna da će se ovo vama svidjeti. Nađa, pa šta ti je šokirala? U šoku sam, majke mi. U šoku si. U šoku sam. U šoku si. U šoku sam. U šoku je. Skroz totalno. Totalni šok. A meni oči se toliko cakle, peku me, boli me glava. Sigurna sam da imam temperaturu. I još sam gladna. Igralo me bolje. Šta mislite o tome? Ja mislim da je ovaj video treba da lajkujete. I da se svi nadamo da će u nekom budućem vremenu i neka moja skrivena kamera da uspe. Ljudi, ja moram da vam kažem jednu stvar. A to je da Nađa nema pojma, ni jednom u životu, dobro, šanse, imalo je dosta prankova koji su uspjeli, tipa ono za Badija ili ono za Štika što sam htjela da je zadavim. To je okej, to je stvari koje Nađa napravi koje su logične da ih ono uradim, to je okej, ali ovo, ono sam provala. Ne, pazite, ja ulazim u sobu, a kamera stoji tu, a ja tamo od pozadnje. Ja nisam provala. I ona okrenula ekran, naravno. Mi se sad vidimo, a bi je okrenut. Ja vidim Sija. I provalim. Haha. Jo, ljudi, ja moram da odem na ceo hladimo od ovoga. Tako da, stvarno ne znam šta drugo da vam kažem, osim lajkujte ovaj video. Samo da objasnim da sam lupala najveće gluposti na svijetu i da vas... Da ne postoji, kako si rekla, Jacques Pierre ili ništa. Ne postoji ništa, ni jedna jedina reč iz ovoga što sam malopke izgovorila nije tačna. To znajte, lupala sam gluposti. A koje bi Nađu naravno iznervirale ili začudile kao što se naravno i desilo. Važna stvar koju sam htjela da vam kažem, pošto sam to i mislila malo prije kad je trebalo da snimamo normalan video, da kažem, a to je da u subotu 13. oktobra izlazi nova pesma Propušten poziv, obavezno očekujte, vjerovatno u 12 časova, objavit ćemo to na Instagramu, pratite i verite mi, spot je nevjerovatan. Penjale smo se i igrale na autobus. Zamislite, mislim, ne znam ni da možete da zamislite. Tako da jedva čekam i aj završi ovu tvoju skrivenu kameru. Ne znam šta drugo da vam kažem, ja Nađa bi sve rekla. A ne, nama uvek stoji kamera na stavku, znate. I mi retko kad provalimo, tako, a sad sam baš provalila. Tako je, volimo vas puno i vidimo se. Ćao!